Ćao. Evo, dugo nas nije bilo. Nastavljamo sa Vijetnamom i u ovom videu reći ćemo vam koliko nam je novca bilo potrebno za mesec dana tamo. Odmah ćemo ovde staviti da vidite koji je trenutno kurs, pošto ćemo neke cene govoriti u evrima, neke ćemo govoriti u vijetnamskom dongu, koja je zvanična valuta, čisto možete odmah da računate, a gledat ćemo i malo u telefon, to jeste puškice, pošto se ne sećamo baš tih cena. Da, bilo je davno, prošlo skoro 4 meseca. Evo ovako, najjeftiniji obrok u Vijetnamu smo platili 1,2 evra, za nas dvoje, vegetarijanskom nekom restoranu, dva pirinča sa povrćem, raznoraznim nekim zanimljivim povrćem, dve supice i spring rolls sa nekim sosom koji ide uz to. Da, kao što vidite na slici. Da, vidjet ćete sad na slici. To je bukvalno bio najjeftiniji obrok. Kroz Vijetnam dalje smo plaćali obrok negde oko, pa od nekih evro do 2, zavisnosti da li jedemo na ulici ili u nekom tom kao malom porodičnom restoranu. U ovim nekim redovnim restoranima možete jesti do nekih 10 evra, ne više od toga. Ono ako je baš nešto napucano i fancy. Da, mi smo gledali glavno skranjamo gde je lokalci, jeli smo ove banmijeve, što je njihovo glavno jelo. To je sandvič, pričali smo o tome detaljnije. To može se nađe od počevši od 10.000 pa naviše. Zavisi i od grada u kom jedete, i od mesta, i od toga sa čim ste izabrali, tako do 10 do nekih 20-25.000 po jednom sandviču. Da, bilo je i za 40 u tamo. Da, pa tu kažemo 10-15, pa sad najviše, zavisi gde i kako. Jeli smo neke razne isto supe, to jest one pa neke nudle, svašta nešto, ali eto, neke cene, nečeg se sećamo, nečeg ne. Pa od 1 do 2-3 evra ovaj. Ne više od toga za komplet ručak, tako da što se tiče cene hrane, to su cene hrane. Prevoz u Vijetnamu ćete isto platiti dosta povoljno. Evo sad ćemo iščitati neke cene, na primer. Da, evo čega se sećamo ukoliko dolazite u Vijetnam Hanoi prvo. Mi smo tako letali od aerodroma do centra, smo platili autobusku kartu 35.000 po osobi, što mislim da je malo jače od evra, ali izračunat ćete. U gradovima smo uglavnom išli peške, tako da smo slabo koristili gradske prevoze i taksije i bilo što slično, a između gradove smo išli autobusima i tonim sleeper busevima. Cene zavisi od udaljenosti. Detaljno smo u našem postu na blogu Ultimativni vodič kroz Vijetnam da smo napisali cene za neke rute kojima smo se mi kretali. Tako da tu možete videti koliko, na primjer, košta od Halonga do Sape, od Hanoja do Huea i tako dalje. Tako da tamo sve možete vidjeti. Da, ako pričamo o smeštaju, pošto za to će vam naravno trebati neki novci, to isto možete vrlo povoljno da nađete, od svega 2-3 evra po osobi za noć, u nekim hostelima s pavonicama, pa do nekoliko desetina i stotina evra, zavisi sad gdje tražite, u kom gradu, tako da ukoliko želite možete proći vrlo jeftino. Da, eto, mi smo se primjerili najjeftinije što smo našli, to je bila 2 evra noć po osobi, do recimo nekih 4,5 evra u hostelu, gde smo imali i bioskop, i bazen, i imali smo doručak uključenu cenu, i besplatno pivo od 7 do 9 uveče, tako da bukvalno možete naći nešto baš tako povoljno, a recimo u nekim malim hotelčićima, koji su onako prilično pristojni, lepo uređeni, novi, tu smo plaćali nekih 15 do 20 evra noć za dvoje. Tako da vam se tako kreće cena, ukoliko ćete u nekim velikim lancima, u luksuznim nekim hotelima s 5 zvezdica, možete platiti i višestruko veću cenu. Da. Ako zanima, recimo, pivo koliko košta, to vrlo, vrlo jeftino možete se nađe po kafićima i sad to si možete i više zapamtiti cene. Pa po kafićima negde ovako da kažem da je standardna neka cena 10.000 donga, pa se kreće do nekih 50, zavisi koje pivo u pitanju. To neko njihovo lokalno Saigon koje može svuda da se pije, to je da kažem negde oko 10.000. Možete naći ono Tiger za nekih 15, dok recimo imate neka piva koja koštaju verovali ne 1.000 donga, što mu dođe oko 5 dinara. To nismo probali, da, to je više u nekim restoranima, pa kao ako sednete da jedete pa imate pivo za 1.000, mada mislim da i ovako možete da odete i da ga popijete. Ako želite, probajte, mi nismo, mi smo najjeftinije što smo platili 10.000 donga.
koliko ne pijete pivo, pit ćete možda kafu, a cene kafe, evo sad će Ivana reći cene kafe u puškicama. Da, cene kafe, evo samo da, da pogledam, mislim da od nekih 10-15 hiljada, pa ovaj kao da kažem neka obična ona vijetnamska kafa, njihov uglavnom kafa sa onim kondenzovanim mlijekom. Ukoliko idete u Hanoi, obavezno probajte kafu sa jajetom. Da. Može da se nađe i kroz ceo Vijetnam, ali nismo baš vidjeli, u Hanoju ćete sigurno naći i to je ovaj, ne, ne su, su, super je ukusa. Na blogu smo ostavili čak i lokaciju gdje možete probati. Tu smo platili recimo dve kafe, ta kafa se jetom bila oko 20.000, a ova obična je bila 15.000, sad često neke alkoholne cene. Da, znači oko 35.000 dve kafe. Da. Dok smo recimo isto negde pili na ulici, ono za poneti na, na štandu, za nekih 10.000, 10.000 smo plaćali tu neku njihovu filter kafu sa kondenzovanim mlekom, pa sa puno leda, onako prilično da, super, zanimljivo. Super, dobijete kafu, uživat ćete vi. Da, Vijetnam ima super kafu. I ukoliko ne volite baš klasičnu azijsku kuhinju, u Vijetnamu ćete isto uživati, zato što imaju taj banh mi što smo, koji smo već spomenuli, pa možete malo da prekratite i da pojedete eto, neki sendvič. Dok ste u Vijetnamu, obavezno voće, pogotovo mango koji je izuzetno jeftin. Koliko kila više košta? Kila je bila nekde oko 40 centi. Je recimo bila kila kad su, u marketu kad, je, kad su bila akcije. Ono što isto mi predlažemo da pijete što više tih njihovih smutija, ceđenih sokova, zato što imaju jako puno voća, interesantnog voća, a ti smuti se kreću od nekih desetak do, do 20-25 hiljada donga, u zavisnosti od toga koliko voće je tu smiksano. Da, imate razne kombinacije od 2, 3, 4, 5 vrsta voća, sve moguće kombinacije. Koliko idete na plažu u Vijetnamu, negde na more, obavezno kokos, ležite na plaži i ispijete kokos ispod palme. Pa da, ili neki koktel sa, sa ovaj, ceđenim voćem. Ukoliko volite motore, evo sad će proći jedan. Dobro, ukoliko volite ribu i morske plodove, Vijetnam je odličan za to, zato što možete naći sve i svašta po prilično niskim cenama. Možete ono bukvalno za nekih desetak evra jesti ribu koju god, ono, cena za kilu. Do recimo nekih 20-30 evra možete pojesti čak i jastoga, pa eto, ovaj, iskoristite priliku. Iskoristite priliku, da, dok ste tamo, ukoliko želite to da jedete. Da, a sad za ove druge ulaznice u razne hramove i te znamenice, to sad nećemo sve nabrajati, ima u tom postu smo ostavili gdje smo mi sve bili, otprilike koje su cene, pošto sad ako krenemo da nabrajamo, to će potrajati. Da, potrajaće, ali sve u svemu kreće se od 15.000 donga do nekih 140-150.000 donga. Vidjet ćete koje, vidjeli ste na početku videa koje, koji je kurs, pa možete preračunate. Da. Mislimo da je to to, da smo manje više sve te kao bitnije stavke pokrili, da ne bi dužili, Goran rekao imate u blog postu detaljnije. A evo za kraj da kažemo koliko nam je stvarno trebalo sa svim troškovima, svim avionske karte, znači smeštaj, prevozi, hrana, ulaznice, sve sve. Da, i čak neke izleti na koje smo išli. Ukupno za sve nam je bilo potrebno 830 evra za nas dvoje za 30 dana u Vijetnamu. Pa sad, ukoliko planirate da idete u Vijetnam, možete da računate da je to neki trošak koji će dvoje da napravi. Ukoliko spava ponekad i u hostelu, nekad spava u nekim guest house-ima, nekad u nekom hotelčiću, ide na neke izlete, pa sad plus minus, zavisnosti toga da li ćete da jedete morske plodove, da idete svaki dan u restoran. Da. I kuda ćete zapravo i da se krećete, gde ćete ulaziti i sve, ali eto, nama je za ovako neko putovanje koje ćete vidjeti gde smo sve tačno išli, trebalo ovako na sve. Da. Pogledajte obavezno naš, pročitajte obavezno naš ultimativni vodič kroz Vijetnam i tamo možete detaljnije da se upoznate sa celom državom i bukvalno možete posle toga se hvaliti da ste bili u Vijetnamu jer sve ćete saznati. Da, ukoliko nešto slučajno nismo napisali, a interesuje vas neki savjet ako možemo da, da vam damo, možete pisati komentare na YouTube-u, ispod videa, možete nam pisati na društvenim mrežama, na Facebooku i Instagramu. Tako i, je. Da. I da bi ovo sve ovako imalo smisla, da bi ovaj kanal videlo što više ljudi
i saznala neke korisne informacije i cake vezano za putovanje, molim vas da lajkujete, šerujete, da se prijavite na naš kanal, kliknete ono zvonce da vam stignu obaveštenja i da napravimo neku interakciju. Ajde, hvala vam, pa se čujemo, vidimo u nekom narednom videu. Ćao!